Zavod za biocide i medicinsku ekologiju. Zavod je osnovan 1891. godine na 9. redovnom sastanku Srpskog lekarskog društva za potrebe DD usluga i fumigacije. Zavod za biocide i medicinsku ekologiju je zdravstvena ustanova u mreži zdravstvenih ustanova koja posluje u državnoj svojini, a osnivač je grad Beograd. Zavod obavlja zdravstvenu delatnost na više nivoa zdravstvene zaštite iz oblasti preventivne zdravstvene zaštite stanovništva od zaraznih bolesti, sprovodi mere dezinfekcije, dezinsekcije i deratizacije, u sprečavanju i suzbijanju zaraznih bolesti u zdravstvenim i drugim ustanovama u skladu sa zakonom, utvrđuje i prati sprovođenje jedinstvene doktrine u primjeni biocida u sprečavanju i suzbijanju zaraznih bolesti i sprovodi programe medicinske ekologije kroz procenu rizika u primjeni biocida. Zavod je jedinstvena zdravstvena ustanova u Republici Srbiji, specijalizowana za kontrolu brojnosti i suzbijanje vektora prenosioca zaraznih bolesti, dezinfekciju i sterilizaciju, kao i praćenje efikasnosti i ekotoksikoloških parametara biocida u cilju očuvanja i unapređenja životne sredine. Zavod za biocide i medicinsku ekologiju je akreditovana zdravstvena ustanova. Svoju akreditaciju Zavod je stekao 2013. godine od strane Agencije za akreditaciju zdravstvenih ustanova na period od 7 godina. Posjeduje integrisan sistem menadžmenta kvaliteta, sistem menadžmenta zaštite životne sredine, sistem upravljanja, zaštitom zdravlja i bezbednošću na radu. A celu noć se celu noć! Mene! Ni krivog, ni dužnog. Dobro, dužnog nisam, kriv možda jesam, ali ne. Ljudi, vidite ovo. Ne vidite ovo, se čuje ovo. Ne znam, jel se čuje? Čuje se. Pa vidite što, a o, da nisam imao ovu komarcolovca ovog, komar, kako zoveš ti? Klopka za komar. Eto. Možda vama smešno, ali meni su ljudi moji plikovi izašli. Dobar dan, doktore. Štovanje. Dakle, Branislav Pešić, veterinar, ili, kako ste ono rekli, šta ste vi, kad su takve akcije u pitanju u okviru vašeg biocida, koordinator za koordinator za suzbijanje komaraca na teritoriji grada Beograda. I doktorat koji branite. Jeste, bit će iz komaraca, tiče se komaraca. Svaka čast na tome, zaista vam dužno poštovanje. Gospodine Glavaš, Darko Glavaš. Dobar dan. Nasmijan meni, da, obično mlad čovjek, ozbiljan čovjek, radan čovjek, vredan čovjek, na svakom mjestu i što kaže, i otrči i uradi i zabeleži sve što treba. Šta ću ja sad sa ovim? Pa, to ćemo da stavimo nazad u klopku. U klopku, je tako. Recite mi, ova klopka, u redu je to sve. Jeste. Međutim, malo možda i stane u ovu klopčicu. Klopka je osmišljena tako da za praćenje brojnosti komaraca na terenu, njen princip rada je da ima autonomiju rada od 12 do 16 časova, što je dovoljno da se pokrije večernja i jutarnja aktivnost komaraca. Klopke postavljamo u popodnevnim časovima, sakupljamo ih narednog jutra, a ono kako ona privlači komarce, to je da mi kao atraktant koristimo suvi led, to je zamrznuti ugljen dioksid koji imitira disanje čoveka. A oni na to... A, sad mi je jasno, izvinjam se, sad mi je jasno.
I onda nakon te ekspozicije od 12 do 14 časova na terenu, mi te komarce donosimo u laboratoriju, entomološku laboratoriju Zavoda za biocide, gde se utvrđuje njihova brojnost, prisustvo vrsta, a pored toga u drugim laboratorijama našim, naravno, radimo i detekciju različitih uzročnika bolesti koje mogu komarci da prenesu. Na osnovu brojnosti mi isto veče planiramo akciju suzbijanja, tako da konkretno sinoć je bila akcija na opštini Čukarica, Umka, Ostružnica, celo Banovo Brdo, Priobalje, Save. Za večeras, na osnovu brojnosti između ostalog i ove, planirano je da se radi potez od Kule Nebojša ka Marini Dorćol, Ada Huja, Višnjica, Višnjička banja i još neki delovi u gradu. Da ponovimo onu surovu informaciju. Da ponovimo, ali ono što je opet najvažnije, evo i prošle nedelje je doktorka Despot bila sa nama. Jeste. Tako da smo se dogovorili da ćemo i ove nedelje malo da pomognemo našim sugrađanima dodatno. Tako da Zavod deli svim našim sugrađanima koji se budu javili, izvinjavam se, za troje najbržih delimo 3 puta po 2 kilograma sredstva za suzbijanje larvi komaraca u kanalima, u septičnim jamama ili slično. I za tri gledalca delimo, to jest učinit ćemo jedno uslužno prskanje komaraca baš u njihovom dvorištu. Evo, ako gospodin Nuši može malo da nam pomogne, pošto smo zamolili doktorku da bismo demonstrirali našim sugrađanima šta se dešava. Dobro. Da posle prošle emisije samo ostavi jednu, da kažemo, teglicu sa vodom, to smo uradili dva puta, znači ovo nije čaj. Evo, samo da vidite šta se desi za nedelju dana. Ovo su sve žive larve komaraca i ovo su, da kažemo, potencijalni rojevi i samo 3 decilitra vode i to je ono zašto stalno apelujemo. I ništa, samo to. Znači, evo, ostavili smo i evo šta se desilo za 3 nedelje. Znači, sve ove jedinke su žive, pošto jedinke komaraca... Da, samo polako, tako. Da, pošto ako otvorimo pokovaraca... Ne, sam mislio, malo je kontrast, bolje na belo da se stavi, bolje će se vidjeti. Evo, sada ćemo. Znači, jedinke komaraca, iako žive u vodi, one dišu vazduh. I jednostavno, zato je važno da svi zajednički delujemo. Jer dovoljna je jedna barica da se ovako nešto desi. Ovo se zove boja. Šta je smiješ? Tako da, evo, još jedno podsjećamo sve naše sugrađane. Zavod za biocide je tu za njih. Zavod za biocide radi organizovano suzbijanje komaraca na celoj teritoriji grada Beograda, ali ukoliko svi zajedno ne delujemo, izostaće onaj pravi efekat. Znači, dovoljna je jedna, samo da kažemo, saksija, jedna napuštena guma, jedna, da kažemo, iskupana rupa gde svedoci smo da je jedan dan izuzetno velika vrućina. Sledeći dan smo imali ovako dosta neobičajne, čak monsunske uslove na teritoriji grada Beograda. Evo i danas je izuzetno vruće i sparno. Već se za nekoliko sati očekuje ponovo jedan pljusak, malo kraći i slabijeg intenziteta nego što je to bilo pre 3 dana. Ali jednostavno tako vreme će se zadržati, a posledice svega i jeste povećan broj jedinki komaraca i stalno delovanje Zavoda za biocide i medicinsku ekologiju. Dobro, ajde sada da pogledamo drugi kraj filma. Mi smo imali ovdje jedno 30 minuta film. Ja odvojio sam sam početak, to smo malo čas videli. Znači jedna, da tako kažem, uvertira u tu priču. Inače, ceo film je vrlo edukativan, informativan, ali sada da vidimo i sam kraj filma koji se upravo tiče prevencije kada su komarci u pitanju. Slažete se? Tako je. Hajde da to pogledamo. Prošli put smo to nekako reč po reč, minut po minut. I otišla emisija. Otišla emisija, a mi nismo pogledali. Da se to ne bi dogodilo, poučeni gorkim iskustvom, mi ćemo sada gledati broj 2. U cilju sprečavanja uboda komaraca mogu se preduzeti individualne i kolektivne mere zaštite. U individualne mere zaštite spada izbjegavanje izlaganja komarcima u vreme njihove najveće aktivnosti, recimo sumrak i u zoru, i izbjegavanje područja sa velikim brojem insekata kao što su šume, močvare i slične lokacije. Prilikom boravka na otvorenom prostoru treba nositi odeću koja pokriva ruke i noge, a na otvorenim delovima tela koristiti repelente, to je sredstva koja odbijaju komarce. U zatvorenom prostoru brojnost komaraca se može smanjiti korištenjem zaštitnih mreža i zaštitnih sredstava namenjenim za unutrašnje prostore. Smanjenje broja komaraca na otvorenim prostorima postiže se isušivanjem izvora stajaće vode koji su neophodni za njihov razvoj. Bar jednom nedeljno treba isprazniti vodu iz posuda za cveće, posuda za hranu i vodu kućnih ljubimaca, limenki, konzervi,
buradi i ukrasnih bazena i treba ukloniti automobilske gume i bilo koje predmete kojima se može nakupljati stajaća voda. Od kolektivnih mera za smanjenje populacije komaraca vrši se uređivanje zapuštenih zelenih površina, čime se sprečava zadržavanje komaraca u zelenilu. Održavanje, to je čišćenje potoka i kanala u kojima se nakupljaju atmosferske vode, redovno održavanje poljoprivrednih površina i uređivanje ekonomskih dvorišta, sanacija i redovno pražnjenje septičkih jama i stavljanje mrežice na njihove otvore, uklanjanje izvora zagađenja organskim materijama koji predstavljaju hranu za larve komaraca i uklanjanje divljih deponija. Automobilske gume treba isprazniti od vode, spakovati u piramide i prepakivati na svakih 15 dana ili, ukoliko je moguće, pokriti nepropusnim materijalom ili zatvoriti u kontejnere i time sprečiti nagomilavanje vode u njim. Na ulicama, trgovima i javnim površinama i otvorenim terenima treba sprečiti stagnaciju vode i stvaranje bara. U području gde borave ljudi treba sprečiti nagomilavanje vode uklanjanjem potencijalnih recipijenata kao što su kante, bačve, konzerve i druge posude. I vodu u vazama na groblju treba redovno menjati ili napuniti vlažnim peskom. Vlažnim peskom? Vlažnim peskom iz razloga što onda ne može voda da se zadržava, i jer upravo ta voda predstavlja neko mesto gde ženke komaraca polažu svoja jaja i oni dalje nastavljaju svoj razvojni ciklus. Iz tog razloga, kao što smo videli u filmu, sve su preporuke da sve stajaće vodene površine koje možemo da napravimo u svom dvorištu, ili ako su potrebne da tu stoje, kao što su fontane, bare, jezerca, potrebno je da menjamo vodu na 7 dana ili u suprotnom da se to nekako spreči njeno zadržavanje. U svakom slučaju, znači, važno je održavati, znači, sve što želimo da imamo lepo u našem dvorištu, uopšte i ceo grad Beograd je naše dvorište veliko, znači sve treba održavati. Evo, to je ona stalna preporuka našim sugrađanima. Još jedna ova tegla pokazuje na primjeru koliko je to malo vode potrebno da bi se roj čitao. Šta se desilo samo za 7 dana. Zato vodite računa da sve te neke vodice koje se skupe, pogotovo posle kiše, ima neke stvari, pogotovo ako neko ima kućnog ljubimca, pa čanče za ovo, čanče za ono, puno vodice i mi kao, ma nema veze, a vidite, ima veze, a onda uveče, op ovde. Jeste, i ono što je najvažnije, jedna kuća može praktično da izlegne rojeva za ceo kraj. Čitavo naselje, da. Ceo naselje. Jedno domaćinstvo. Mislim, nekaj bude oprošteno. To znači i komšiluk može da bude nadalje. Apsolutno. Dobro. Zapisat ću ovo. Bićemo. Nemojte nas zamjeriti, došlo je leto. Raspoloženi smo, raspoloženi možda nego uobičajeno. U prošloj emisiju smo bili malo tužni, jer za prošloj emisiju smo baš i saznali za naše prijatelje. Za to je bilo tako, to je tačno. Tako da, evo, znači, sada pokušavamo i mi malo da podignemo raspoloženje, a i leto jeste vreme događaja. Vreme lepih dešavanja na teritoriji grada Beograda. Ajmo malo to, ajmo sad malo da... Počeo Beogradski letnji festival. Ajmo to. Belef počeo danas. Belef je počeo, do kraja jula traje. Počela je kupališna sezona. Još jednom, evo, molim sve naše gledaoce da se odgovorno ponašaju na gradskim kupalištima i bazenima, da bi se izbjegle nemile scene od prošle nedelje kada se nekoliko mladih života ugasilo. Mnogo toga se dogodilo. Baš zbog toga postoje redarske službe, čuvarska služba, služba spasilaca, znači samo se ponašajte u skladu sa uputstvima. One bojeve nisu tu slučajno, znači da samo kaže možete dotle. Ne, dotle je bezbedno. Znači, nismo svi jednako utrenirani, nismo svi dobri plivači, a i na kraju krajeva izuzetno je toplo, pripremite se pre ulaska u vodu, pripremite se pre ulaska u bazen, polako, lagano i naravno zabavljajte se, ali tako da ne ometate druge. Ajte sada da pitamo gospodina koji čeka da li je taj fok toliko besan još ili se možda malo smirio. I stišite televizor da ja ne bi bio besan. Dobar dan. Dobar dan. Moje poštovanje Nešo vama, Darko, posebno tebi. Mile Dabić je ovde. Poštovanje, Mile. Ponovo da vas nazovem, ali Nešo da se zahvalim. Ja da čuju moje komšije, moji sugrađani, da je u petak gospodin gradonačelnik Siniša Mali udostojio i primio me na, da kažem, sastanak. A tu je bio uvaženi, cenjeni gospodin Darko, koji me isto dočekao ljubazno i stvarno nema reči. Darko, hvala ti u ime građana Bez Foka. Hvala.
Ja nije pravo da vam kažem iskreno, mislio sam da će me primiti neko tamo kao po običaju što je to nekada bilo u Skupštini grada. Dođeš tamo, primite ga, gradonačelnik nije mogao. Siniša Mali udostojio je pola sata, saslušao je probleme građana i mene, naselja Besni Fok, javno sad da ga pohvalim, hvala mu za sve. I rekao je Darku da može slobodno da dođe u naselje Besni Fok i da će pokušati preko našeg mladog predsjednika opštine Jovičića da pomogne nakon 50 godina ovim stanovnicima. A vama, doktore, da vas zamolim, dođite malo sa tom vašom mrežicom u Besni Fok pa da vidite šta ima komaraca, za čas poslat ćete je napuniti, nemojte da brinete uošte, nije samo Terazije Beograd, nije samo stari grad Beograd, i mi smo građani tog grada. Za to se borimo. Sada odmah, dok ste još na vezi, evo, pred celim auditorijumom da obećam, znači, Neša i ja dolazimo kod vas u subotu. Sa nama će biti doktor. U subotu se radi akcija suzbijanja komaraca na teritoriji Besnog Foka, a svi zajedno ćemo doći da vidimo i da saslušamo vaše probleme. Naravno, držim vas za reč, obećali ste kafu, da zajedno popijemo tu kafu. Jel može to? I ono što... Hvala vam, a ja ću se potruditi da ja budem vama dobar domaćin i da vi dobivate prijatno da se osjećate u naselju Besni Fok. Puno vas pozdravljam, Mile Dardić, pozdravljam sve gledaoce radi ovaj TV Bijeljine, a pogotovo moje meštane Lijevča Polja. Hvala vam puno, čekam vas u subotu. Samo opustite mi, Darko, poruku da znam kad ćete doći. Nešo, još jednom veliko vam hvala i vidimo se u subotu. Vidimo se tamo sa vama i sa komarcima, tako? Dobro. A Bože zdravlja posle toga bez komaraca. Ajmo sad ovako. Ja bih molio našu koleginicu Snežanu da nam ono što je meni pokazala pokaže svima nama. Snežana, možeš to da nam... Ja nisam shvatio baš o čemu se radi. Pa ako možemo da to vidimo... Bilo bi lepo to letenje. Hoće li koleginica, neće li? Pa bilo bi baš zabavno ovako. Dobro, neće, ajde ovako. Sada ćemo da vidimo... Hoće, evo nešto se... Evo vidimo. Dakle, ovo što vidimo, to je odlazak našeg prvog aviona za Ameriku. I svaka čast. To je veliki uspjeh, pre svega za sve nas. Ja to tako razumijem i shvatim. Tako, Darko, za našu državu Srbiju... Pa ako ćemo da gledamo to nekako i šire za čitav region. Pa evo, posle 25 godina sa teritorije bivše Jugoslavije, a sada znači naše Republike Srbije, avion direktan let za Ameriku, Airbus 330, širokotrupni, divan avion, da kažemo jedan od najlepših, to je najveći i najlepši u našoj sadašnjoj floti i Bože zdravlja jedan od mnogih koji će doći. Tako da svečani događaj je za naš grad i to jeste ono što smo se... malo šalili, šta je to? Pa dobro, naša Sneža došla da pokaže da je spremljen materijal, ali lepo ovako pokazuje. Leti Sneža, ali nije tela Sneža da proleti, ali no. Ovo je samo još jedan od načina da se poveže Srbija sa svetom i ovo mnogo znači za region. Znači, na stranu, Srbija, da, ali i sve okolne zemlje sada imaju direktan let, nema više potrebe za presedanjem. Pritom, znači sve ove tradicionalne veze koje vežu narode na ovim prostorima, evo sada će se još dodatno ojačati, a sa druge strane očekuje se i priliv turista iz Amerike. Naša zemlja ima mnogo toga da ponudi. Imao sam priliku da vidim kako je to kod njih. Na kraju krajeva treba dozvoliti da se vidi kako je sve kod nas i mislim da će njihovi turisti biti oduševljeni pre svega, znači pravim ukusom hrane, da se upoznaju sa tim kako izgleda srpski domaćin i na kraju kako izgleda život u Srbiji, a to je jako važno. Pa dobro, možda ćemo se dogovoriti da napravimo jedan snimak tog jednog takvog leta tamo i nazad, što da ne. Samo da vam kažem da let traje tako neprekidno 10 sati. 10 sati. I ako smo, sad ću da malo matematiku uključim, ako smo sada u 8, oko 8 poleteli, a sada je na Atlantiku. Sad je ono mira. Sad tamo zuji, ne čujete ništa. Prelepo. Gledate plavetnilo, sad je lepo vreme, kucam u drvo. Svećan put. Ali uvek je jedno dobro, lepo vreme. Mislim, gospodin Nikolić u pitanju. Kapetan koji je rekao da nema tremu pred ovaj let. Gledao sam taj intervju. Verovatno ste to videli i vi. I celoj posadi, naravno svim putnicima koji su imali tu čast, pre svega i zadovoljstvo, da eto budu prvi i zapisani u istoriji da su bili prvi na tom letu. Fantastično, eto to se događa. Lepe su te neke vesti. Znam da ima puno onih kočničara, pa nekih skeptika. Evo, reći ću vam nešto. Evo, ne mogu da ne kažem.
pratim te društvene mreže i sam sam tu neki učesnik, naravno. Do pre nekih dan skepsa, te nema, te to pričaju gluposti, ma ko će nas da pusti letimo u Ameriku, ma to je propaganda, pogotovo pred one, kad je bila kampanja. Dakle, gde su sada ti što su izmišljali takve stvari? Evo, sad napišite pošteno, eto, prešli smo se, prevarili smo se, ima još jedna reč koja nije za televiziju u tom smislu. Ali, Neš, uzmite samo jednu stvar u obzir. Znači, Srbija je izuzetno sigurna zemlja. Naše službe bezbednosti rade odličan posao, što se pokazalo. Znači, evo sada i pri poseti kineskog predsjednika, pre toga pri poseti kineskog premijera, gde je predsjednik bio gost naše zemlje 3 dana i gde nije bilo prevelike gužve ni u javnom prevozu, ni u saobraćaju, gde je ceo grad funkcionisao, a najmoćniji čovjek sveta je bio ovdje sa nama 3 dana. 3 dana? 3 dana. Obišao je to. Sad možemo da pričamo šta je sve obišao. Znači, prošli put je to bila tajna, ali sada možemo da pričamo. A utisci koje su odneli iz naše zemlje su veličanstveni. Na kraju vidjeli ste i na sajtu grada Beograda da je već kineska strana uzvratila još jednom posjetom, gde su došli opet najviši zvaničnici iz kineskih gradova i imali sastanak sa zamenikom gradonačelnika gospodinom Mladenovićem, gdje se opet razgovaralo o daljoj saradnji. Zato što naša zemlja ima da ponudi mnogo, naš grad ima da ponudi još više za sve, a to nije samo za nas, to je za ceo region. Ceo region praktično profitira kao i od izgradnje puteva, koridora i slično. Znači, tako ceo region profitira od bilo kakvog prisustva stranog kapitala u pre svega našoj zemlji, a onda i u cijeloj regiji. Budimka Požega, brza pruga ka Budimpešti, koridor 11, to već da, železara, investicije u energetiku i tako dalje, tako dalje, u poljoprivredu, ko zna šta još, još nismo svesni svih tih, kažu da je taj dogovor, ta poseta, otprilike kad neko vrednuje u novcu, negde oko 10 milijardi evra vredna ta poseta u tim nekim investicijama, što realizovanim, što u budućnosti vrlo bliskoj, jer sam, ja se izvinjam, predsjednik je rekao, naredio sam da se odmah, a kod Kineza tu nema, naređenje, izvršenje i to odmah. I to sada. Dakle, kreće odmah punim parom sve ono što je dogovore. A to nikako nije za nemirivanje i mislim da ćemo svi mnogo u svakom smislu profitirati. Pre svega stekli smo jedno, i već smo ga imali, a sad smo učustili to prijateljstvo i to je stravično važno. Stravično važno da svi na ovoj kugli zemaljskoj shvate da Srbija nije sama. Naprotiv. Naprotiv. Stiže nam i Medvedev, što se tiče toga premijera. Tamo sam hteo da kažem, i gospodin Putin je bio kod nas jedna od najlepših parada u ovoj regiji je napravljena baš sa vojskom Srbije. Tako da, divno. Tako da se mi malo sad posjetimo nekim stvarima koje muče naš narod. Da se vratimo. Zašto komarice, a ne komarci? Šta smo, one samo reaguje na taj ugljen monoksid, dioksid? Ne. Na izduvne gasove koje puštaju ljudi. Samo ženke se hrane krvlju, njima je potreban taj krvni obrok kako bi mogle da završe svoj... Baš krvio će se napiju. Tako je, jer je krv bogata proteinima, a to je ono što je njima potrebno da pređu, da polože jaja kako bi razvile drugu generaciju. Muški komarci služe samo da oplode ženku i hrane se nektarom sa cvetom. Oni dođu kao pčelice. Pa oni drže neki balans u ekosistemu, jer to je ono što kažu, ajde da istrebimo komarce. Ne možemo da istrebimo komarce. Onda smo uništili jedan deo ekosistema jer izuzetno su korisni za održanje, pre svega više životinskih vrsta i biljnih vrsta. A interesantan je podatak da jedna larva komarca, kao što imamo ovdje primjer gdje možemo da ih vidimo, jedna larva komarca za svoj životni vek koji traje otprilike nekih 7 do 10 dana prečisti 1 litar vode. Kad kažemo 1 litar vode nije nešto mnogo, tako što se ona hrani bakterijama, raspadnim produktima u vodi, ono lišće što padne u vodu i to što se raspada u vodi, te larve se hrane sa time i na taj način prečišćavaju vodu. Znači, ipak nešto korisno rade na planeti i zemlji. Neko želi da se uključi u program, izvolite. Izvolite. Halo. Dobro, idemo dalje. To smo sad rešili tu enigmu oko koma. Mada svi to manje više znamo.
i trudimo se da nekako sa tim izađemo, da se nekako izborimo sa tim. Postoje sredstva koje služe preventivno protiv uboda, a postoje sredstva koje služe kao posle, kad te već bocne ta komarica, kad te bocne i kad ti napravi ono... Tako je. Joj. Ono šta građani trebaju da urade, prva odbrana od komaraca je ne dolaziti u kontakt sa njima. Znači, izbjegavati šetnje u večernjim i ranim jutarnjim časovima na onim lokalitetima gde njih ima najviše. To su priobalja, reka, šume, parkovi. Kako to naravno nije moguće. Ono druga linija odbrane je da kada izlazimo u večernjim časovima, nosimo duge rukave, duge nogavice, a na otkrivene delove tela da nanosimo odgovarajuće repelente kako bi se zaštitili od uboda. Dobro, to je jasno, to je tačno, međutim, nekako mi to nije baš pretjerano logično. Moramo, savjeti su da se izađemo što više na vazduh, da se šetamo. Jeste. E pa vidite sad... Ali samo se adekvatno zaštititi. Na kraju ima i onaj divni, što kažu u našem narodu, babski lek, sirć. Malo sirćeta prodati. Tako? Jeste. Ali kako da nagovorite devojku da se namaže sirćetom da izađe za sastanak? Jabukov sirć. Kapuko? Pa dobro. I naravno, znači, razne kreme, ali da ne bi reklamirali ni jednu posebnu kremu, znači ima dosta proizvoda koji mogu da se nađu na našem tržištu. Važno je zaštititi se, a posebno je važno zaštititi decu. Znači, posebno je važno zašto? Jer deca treba da budu što više na vazduhu, deca treba da budu što više u kontaktu sa prirodom, na kraju krajeva i da razvijaju svoj imunni sistem, ali ih treba sačuvati od preteranog uboda, pre svega sa jedne strane komaraca, ja bih otvorio jednu novu temu, a to je tema krpelja. Što je, naravno. Preko koje ovako dosta olako prelazimo, a krpelj je taj koji može da, uz sam ovaj Zika virus, koji prenose komarci i razne bolesti, krpelj je taj koji, Lajmska bolest, jedna od opasnijih bolesti koja također deluje na centralni nervni sistem, sistemska bolest koja može da onesposobi i najvećeg čoveka. Imamo tu stručnjaka, veterinara, doktora. Jeste. Pored komaraca, krpelji predstavljaju grupu artropoda, odnosno zglavkara, koji prenose isto bolesti. Krpelj se hrani krvlju, tu se hrani mužjac i ženke krvlju. Nema razlika. Prenose bolesti. Ono šta građani opet mogu da učine, to je da kada se vrate iz šetnje, da se pregledaju. Neka mesta gde se krpelji najčešće kače, to su pregibni delovi tela, znači ovde na podlakticama, ispod pazuha, na preponama. Kako dopru do ispod pazuha? Šetaju, oni su dosta brzi i živahni. Zakače se kakav je njihov. Oni stoje... Samo da... Pošto krpelj nije onakav kakav je kad se napije krvi, on je mali, sitan. Ženka može i do 30 puta da uveća svoju masu sisanjem krvi. Tako da, ono što je bitno za građane kada idu u šetnju, da izbjegavaju neuređene površine. Znači, svi naši parkovi su uredno pokošeni, park šume i šumski kompleksi imaju staze kroz koje može da se prolazi i da se zadržavamo na tim stazama. Opet problem su deca, jer oni vole da trčkaraju svuda i u visoku travu. I da se valjaju po travi, brate. Pa i to je ono što je najzanimljivije. Što je deči, pa i treba da budu deci. Jeste, znači prvo šta roditelji treba da urade, da ih zaštite odgovarajućom odećom, korišćenjem odgovarajućih repelenata i kada se vrate iz šetnje, da pregledaju decu, da se vidi da li se neki krpelj zakačio. Ako se zakačio. Tako je, ukoliko primete krpelja, najbolje je da ga ne skidaju sami. Znači, nije to ništa komplikovano da se skinu, ali... Znači, tu moramo da budemo vrlo pazljivi, pošto čovjek ono... Znači, preporuka je, nikako to nemojte da radite sami, jer mnogo je veća šteta nego korist. Tako je, znači u najbliži dom zdravlja, šta može da se desi? Ako se nestručno skida krpelj, da mu se skine samo telo, a rilica i glava ostanu i dalje ubodeni u kožu. To su vrata infekcije za raznorazne bolesti. Ne treba nam to, znači 10 minuta kod lekara, to će vam izvaditi 30 sekundi traje skidanje i nije ništa strašno ni bolno, mnogo jednostavnije i učinkovitije. A imaju neke stari načini, nešto malo petroleja? Jeste, to su stari načini koji nikako nisu dobri, jer kada mi... Alkohol. Ali tad dođe do toga da krpelj vrati deo sadržaja koji je sad već toksičan, to više nije naša krv, znači da vrati deo sadržaja i da uradimo još veću štetu. Znači, iako to deluje možda grozno,
dok je on na nama i dalje se hrani, mnogo je bolje, to jest jedino dobro je otići kod doktora i stručnog lica da se to uradi na pravi način. Komarci napali ljudski rod, pa krpelji napali ljudski rod i kučeći rod. Pa jeste. Pa onda glodari i došli smo sada do jedne stavke koja, boga mi, nikako nije da se zanemari, je tako? Tako je, tako je. I oni jednako, a oni mogu čekati da budu i opasni, to je tačno, ali ajde da čujemo kako. I kako se vi borite? Glodari na teritoriji grada Beograda radi se sistematska deratizacija dva puta godišnje, prolećni i jesenji tretman. Dobro. Sistematska deratizacija podrazumeva postavljanje otrova za pacove u svim zajedničkim prostorijama, u kolektivnim stambenim jedinicama, znači podrumi, skloništa i tako šta imaju u zgradama i postavljanje tih mamaka za glodare u individualnim domaćinstvima, znači u kućama naših građana. Ovim prilikom apelujem, trenutno se radi ta sistematska deratizacija, apelujemo na građane da nam omoguće da postavimo taj otrov. Šta se javlja često kao problem? Predsednik kućnog saveta nije tu, drugi građani neće da siđu dole da otključaju podrum. Ne otiš? Na posao ili tako nešto. Tako da ovom prilikom imaju razumevanja prema našim ekipama, da im omoguće pristup podrumima. Važna samo jedna napomena. Vaše ekipe ne naplaćuju ulazak u zgradu, znači važno je zato što mnogi zloupotrebljavaju situaciju pa nešto pokušavaju da naplate našim građanima. Znači, ekipe Zavoda za biocide i medicinsku ekologiju ne naplaćuju ništa skupštinama stanara jer oni to rade po ugovoru sa gradom i kada se radi sistematski, znači naši sugrađani ne treba ništa da plate. Neka se ovo pričati, gospodine Glavaš. Primetio sam da se nešto dešava okolo. Naravno, ništa neobičajno. Tako da, sad je važno da znači, sa te strane to znaju, jer činjenica je da svako pokušava na neki način da zloupotrebi situaciju. Kada i gde se mogu naći ovih dana ekipe Zavoda? Trenutno su ekipe Zavoda u Starom gradu, radi se Stari grad, nakon toga prelazimo na Vračar. Ovom prilikom da obavestimo građane da ukoliko imaju problema sa ovim štetočinama o kojima smo pričali, znači komarci, krpelji ili glodari, da mogu kontaktirati Zavod za biocide i medicinsku ekologiju na broj telefona 011-3054-000. To uvek polako. 011... 3-0-5-4-0-0-0 E, to je zavod. Tako je, zavod za biocide. Ili putem maila zavod@biocidi.org.rs. Možda i bolji telefon da forciramo. Ok, svakako. Naravno, ukoliko ne dobiju, uvek mogu da se jave Beokomu, jer Beokom i Zavod sjajno sarađuju. Sjajno sarađujemo. Tako da, to je... Ajmo i Beokom. 0-800-11-0-0-11. Lagan broj za pamćenje, besplatan je... Kako? 0811? 0011. Eto. Znači 0811-0011, besplatno za sve pozive iz fiksne Telekomove mreže. I sad ću da ponovim. Znači, zavod je ovako. 011-30-54-000. 30-54-000. Komarci, glodari, krpelji, sve ostalo što može da smeta našim sugrađanima. I da čujemo vas, da li vama nešto smeta? Izvolite. Alo. Alo. Ovo što vi govorite o uređenim površinama, da li me čujete? Čujemo vas. To nije ništa. Pređite vi Dunav i dođete u Pančarski rit, u Amazoniju, da vidite kako su ogromne leteće aždaje. Oni su prskali avionom pre neki dan, ništa, nema efekta. Čim sunce pada, počne nas zalazi, ne možete zađemo napolje. To su ko pterodaktili, bre. Pa su onda išli ovim nekakvim vučanim sredstvima, nekakvim prskačima i tako dalje. Oni koji fungiraju. Ništa. To treba ponoviti i to treba sukcesivno raditi. I dajte vaša televizija neko pomenu ove ljude tamo koji su nadležni za grad Beograd, da mi nismo slepo trebu pa skoritu, bre. Stvarno nije ovo Amazonija. Pa nije. Naravno da nije. Pančevački rit. Da, bome. Jer tamo živite baš? Jeste, u Borči, u Krnjači. Čim pređete most, odlade ispućite dušu, jer na Borlandu je leglo komaraca, bre. Da vam kažem, evo tu je gospodin Glavaš. Vrlo smo sada ozbiljni, ovo jeste veliki problem.
Hvala vama što ste zvali. Ili možete da ostavite neki kontakt? Aj, treba da ostavite gospodin kontakt. Ne, ne, ali nemojte u uživu programu, znači ostavite kontakt da bismo, da kažemo vam, opet od strane Zavoda za biocide ispremili jedan poklon. Dobit ćete besplatno prskanje. Dajte nam vašu adresu. Koja je vaša adresa? Ne, nek ne daju programu. Ne, samo adresu. Jeste tu? Halo? Znači, šta je važno? Najviše se i tretira taj deo, ne samo pančevačkog rita, nego znači kompletna palilula, jer palilula jeste razuđena, da kažemo, gradska opština, gde je kombinovana i seoska sredina, gde je kombinovano seoska gazdinstva, velika i lepa, i naravno ovaj urbani deo. Opet, sa druge strane, na paliluli se dešava na samoj Adi-Huji, znači ona, kažemo, velika problematična septička jama koja se već sistematski radi i od strane grada i od strane opštine, ali predstavlja ogroman problem. Opet, sa druge strane, to je opština gde je bilo dosta neplanske gradnje i gde je veliki broj kanala. Samo na teritoriji Palilule ima negde oko 200 km kanalske mreže, od toga je preko pola upropašćeno trajno. To smo pričali kada su nam ovde bile Beograd vode, zato što su građani na kanalima pravili svoje kuće, zaustavljeni su vodotokovi, zaustavljena je cela kanalska mreža i sada se tamo dešavaju, znači, te odvratne smrdljive bare koje privlače u velikom broju ove divne ljubimce. Dobro, okej, eto, oni s jedne strane rešavaju to što se baca u kanale, a opet sa druge strane to proizvodi milione novih jedinki. I tako, znači, taj ciklus traje. Najviše se i radi palilula od svih opština. Dobro, shvatio sam da ja sam nekoliko puta rekao i sada mi je objašnjeno da ne želim takve želje, pošto bi poremetili tu neku ekološku ravnotežu. Rekao sam javno prošli put da bi mi ništa ne bi bilo žao da se smisli neko sredstvo, pa da se jedno zauvek završimo tu priču sa komarcima, komaricama. Javilo bi se nešto drugo. Ali vi ste pobornik toga da to ipak ne treba, to tako baš? Kad god se dešavalo tako nešto, javljalo bi se nešto drugo i to mnogo gore nego prethodno. Je tako? Pa evo, kada su pokušavali da izmene komarce, desili su se daleko otporniji komarci, kada su pokušavali da izmene pčele, desili su se mnogo otpornije pčele koje su uništavale niz vrste i slično. Ubice pčele. E, ajmo vi sad, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Gospodine Nešo, Stevan Nedeljković iz Resnika. Slušam. Kod nas ima preko puta ženske stanice ima ogromna para. Ovdje kod ženske stanice gdje Okretica ima kanal ogroman koji se skuplju komarci za čuvaj Bože. Ima. Jednostavno, na stanici je katastrofa slučaj komaraca. Ja bih volio, ako bi mogo, doktori i vi da dođete, da to snimite i da nekako da vidimo da li možemo nekoga da se spasimo. Zaista, pogotovo ono u Resniku je ovdje, kod stanice toliko niže, kod slina, gdje je reka Topčiderka, gdje je ta bara i ovaj kanal. Tu se komarci skupljuju, ubi Bože, uništi nas, pojedoše nas. No, neće baš vas da pojedu. Ovo je, ono kaže, ko rode idu. Pa dobro, šta? Komarci, to su rode. Mora ste slatki mnogo fini, onako. Za meze. Za meze. Dođite, ja bih volio da budete gost. Pa evo ovako. Dođite vi da budete gost kod nas i evo, dobit ćete kafisu, sokić, ako treba neki rasluh i tako. Da me namamite, jel? Pa nisam ja komarica, pa da me... Vidite ovako. Nek ostavi samo gospodin. Ostavite, jer imate vi kuću, gde živite? Ja živim u Resniku na stanici Željskoj. Pa dobro, jer imate kuću ili stan ili šta? Ima, ima kuću. E, jer imate septičku jamu? Imamo. Šta ima? Ima. Imate. Ovo je vaše, ovo je moj poklon za vas. E, hvala puno. A šta je ovdje da uzem to? Pa donećemo vam mi. E, pa dođite, evo ja ću da vam ostavim telefon. Možda se javite, 0-6... Čekaj, Koči. Našoj dragoj Snežani ćete da date telefon, a mi ćemo vama kad dođemo tamo, jeste dobili i ovo, šta beš ovo? I prskanje komaraca. I prskanje komaraca da ih jednom tamo za uvek sredimo. A ovo dođite da vidite, da snimite, ovo je zaista katastrofa. Hoćete vi da mi to sredimo ili da slikamo? Ovo je kanal na stanici. Vi hoćete da se slikate ili da mi to završimo? Da dođite da vam pomolite. E pa pomoći ćemo, sigurno. Obećavamo, ostavite sada broj telefona i adresu tačno ovoj našoj Snežani u režiji. Ovo vam donosimo, ovo je protiv septičke jame, to jest protiv onih... Protiv komaraca u septičkoj jami. Protiv larvi u septičkim jamama.
kanalskoj mreži i slično. Samo jedna mala ispravkica, ne možemo trajno da rešimo problem komaraca, ali rešavamo privremeno i rešavamo to leglo koje praktično smeta, to jest to žarište koje smeta našem... Ovom prilikom opet apelujemo na građane da na brojeve telefona koje smo već izdiktirali, slobodno mogu da kontaktiraju zavod, svi tretmani su besplatni, znači ne treba niko im neće uzimati, tražiti pare i tako, da znaju da sve što se tiče komaraca, krpelja i glodara na teritoriji Beograda je besplatno i da... Samo privatna dvorišta, znači to moramo da odvojimo, znači privatna dvorišta su nešto što zavod ne tretira o trošku grada, znači vi tretirate ceo kraj, ali da ne bi došlo... Danas delimo nagrade, to je nešto drugo. Danas pomožemo našim sugrađanima tako što ćemo raditi i njihova dvorišta dodatno. Ajde ovako, 011 30 54 000, broj zavoda za biocid i ekološku... Medicinsku ekologiju. Medicinsku ekologiju. Znate šta, ja sam ovde laik, ja se samo trudim da koliko god je moguće da dobijemo svi zajedno prave i korisne informacije. Da li ja pogrešim malo u toj terminologiji, neka mi bude opušteno. Ništa strašno. Ali ono što znam jeste da komarice nas ovde grickaju, pogotovo ovako nas. Nešto, to je razlog zašto i Beokom, da kažemo, koristi to skraćeno. Jer mi se zovemo zvanično Služba za komunikaciju i koordinaciju odnosa sa građanima Gradske uprave grada Beograda. Sve to. I onda, kad bi se to ovako jednostavno, Beokom, Beogradski komunalni sistem i jedno kratko ime, tako da niko se ne ljuti u sistemu ukoliko se pogreši naziv, jer i činjenica smo nazivom malo. Ajmo to ovako, samo da ponovimo, 0800 11 00 11. Ajmo i drugačije, 0800 11 00 11, broj telefona upravo pomenutog Beokoma. Ajde vi sada, dobar dan, odakle vi zovete? Dobar dan. Dobar dan. Zovem iz naselja Braći Jerković. Jel me čujete? Vrlo lepo. Dobro. Htela sam prvo možda i da pohvalim kompletnu ekipu, zato što prvi put ove godine vidim da se redovno kosi trava. Znači sad kompletno kad pogledam, svud u okolini trava je pokošena. Mislim da do ove godine to nikad nije bilo. Mislim da je to prvi nivo zaštite od komaraca i krpelja. A što sam htela da pitam? Za komarce znamo. Uvek najavite kad ćete vršiti prskanje i tako. Ali mi imamo ovde dosta naših pasa kojima vodimo brigu, koji su na polju, i ja na njima vidim krpelje. Pa me sad zanima koja je vrsta zaštite od krpelja i kako vi to radite. I da li mi treba vas da zovemo ili ne? U principu, danas je baš akcija suzbijanja krpelja na celoj teritoriji grada Beograda. Krpelji se suzbijaju na svim zelenim površinama koje obuhvataju međublokovsko zelenilo na Novom Beogradu i ostala međublokovska zelenila po gradu. Svi parkovi, park šume i šume, bit će pokriveni tretmanom. Gledateljka je konkretno pitala za pse lutalice, kako one da se zaštite. Jeste koje oni paze, ja kao veterinar mogu da kažem da koriste se odgovarajuća sredstva koja se kupuju, koja nisu baš jeftina u vidu ogrlica. Nisu u vidu ogrlica i ampula i na taj način oni mogu da ih zaštite, jer psu lutalici ne možete da objasnite da ne treba da ide u visoku travu i da se zavlači tamo negde gde ima tih krpelja, a opet mi ne možemo da suzbijamo krpelje u neuređenim delovima, jer na primjer na Košutnjaku, Košutnjak su pluća Beograda i to i treba tako da ostane. Imaju staze koje su prokrčene i mi tu radimo suzbijanje krpelja, ali u onom neprokrčenom delu odakle Beograd i dobija kiseonik se ne rade ti tretmani i trebalo bi i psi kao i ljudi da izbjegavaju da se šetaju tamo. U svakom slučaju savjet za našu gledateljku je da se oni organizuju, jer već su se organizovali da vode računa o svim tim životinicama, da se još dodatno organizuju, da zajednički ulože u to. Ampule se kupuju po težini psa. Tako je. U svakoj veterinarskoj ustanovi. Ogrlice takođe idu po veličini psa. Mogu da kažem? Izvolite. 15 kg 600 dinara ogrlica. Do 25 kg pas 800 dinara ogrlica. Ona malo šira ogrlica i toliko to košta. E, ampule 250. Ali time zavisi od veličine psa. Ali na taj način pomažu životinji koju već neguju i vole. I to se utrljava tu negde, tako? Iza vrata. Iza vrata, tako je. To sam shvatio i to smo pitali. Jer vodimo računa o našoj kuzini ljubimci. Naravno, životinje su daleko otpornije, to je isto važno da se zna, životinje su daleko otpornije na ujede
krpelja nego ljudi, jer nekako, kažemo, u tom lancu ishrane oni su sastavni deo lanca ishrane. Tačno tako. Hteo sam da pitam još samo u vezi komaraca, odnosno komarica, da li jednako napadaju i životinje ili su im omiljena na meniju najveći desert, ipak živo čovečije biće? Tako je. U zavisnosti od vrste komaraca imaju različite domaćine koje preferiraju. Ovaj takozvani kućni ili domaći komarac vrste Culex pipiens, on se primarno hrani na pticama. I to je jedan od razloga zašto ti komarci, kojih ima i najviše u Beogradu, ubadaju u večernjim časovima. Jer priroda je tako namestila, ptice kada krene da zalazi sunce, one pošto ne vide noću, se povlače i tada komarci kreću da ih napadaju. Znači, problem je u pticama, u stvari. Zašto ptice beže od komaraca? To, komarci jure njih da se hrane. Pa će mene da pojede zato što nije štatičicu. Tako je. Dok druge vrste, pripadnici takozvanih šumskih komaraca iz roda Edes, oni se primarno hrane na sisarima, tako da i oni ubadaju često i preko dana. To su oni komarci koji, ukoliko se šetamo po nekoj šumi ili u priobalju gde je neuređeno zelenilo, ubadaju i preko dana. Da li postoje kategorije ljudi koje su nekako sami po sebi otporni, odnosno koji ne napadaju toliko, jer evo moj tast. Njega neće da gdje. O, ali ne mogu da verujem. On živi tamo negde na Medekoviću, ima neki plac blizu Obrenovca i tamo nema komaraca. Tamo su rojevi komaraca. Tamo ne može, ovako razgrćeš komarca, ako da bi došao do kuće, ovako razgrćeš. Naravno da smo mi svi onako isperforani, odmah se vraćamo u kući. Sve što smo hteli smo zaboravili, u kola, i tutaj nazad, on čovjek dođe, kaže, šta je prista, o čemu je problem? Pod jedan, čovjek se navikne, pod dva, zavisi od načina ishrane, to koliko... Pa jede sve čovjek. Ne, koliko jedna jedinka privlači ženke komaraca i zavisi od krvne grupe. Jer sve to kad je, da kažemo, upoređivano, naravno zavisi od toga kakvu vrstu znoja, to jest mirisa koji širi jedan organizam. Opet, slatkasti mirisi koji u velikoj količini stavljaju naše dame takođe privlače komarce. Jel da? Jeste. I naravno pojačana fizička delatnost, to jest bavljanje sportom delatnošću na otvorenom, znojenje. To vole komarice. Jeste. Pored znojenja oslobađa se i veća količina ugljen dioksida koja isto privlači komarce. Deca su, na primjer, izrazito zanimljiva komarcima, jer deca non-stop trče, mnogo im je brži metabolizam nego odraslima, viša im je i temperatura i komarci prvo pikiraju njih. Nema pravila. Iz svega ovog možemo da zaključimo da nema pravila, ali možemo da se potrudimo da... Da se zaštitimo. Da se zaštitimo, tako je, bravo. To što se tiče ovog tasta, sve sam rekao istinu. Evo, stavio ruku na plotnu i to je tačno. Dakle, da li se njemu neko tokom života napio krvi, pa mi žao sam. Nema više. Dakle, da kucu. Izvinite, ali slatko mi je. Ne mogu da odolim manje više, delim sudbinu, odnosno šta ne radim. Ali tako je to. Ja nadrljam, neko ne nadrlja. Manje više svodi se na to da se zaštitimo. Zaštitit ćemo se, ajmo sad da damo sad zaista uputstvo, pre svega kad su deca u pitanju. Nisu sve te hemikalije, sva ta sredstva jednako primenjiva na odrasli i na decu. Tako je. Postoje odgovarajući repelenti za decu. Razlikuju se od ovih za odrasle. Ima ih u apotekama da se kupe, ali primarno je izbjegavati neuređene delove u prirodi, koristiti duge rukave i duge nogavice kada se izlazi u prirodu i na otvorenim delovima tela odgovarajuće repelente. Ajmo samo o repelenti, da prevedemo tačno. To su sredstva koja odbijaju insekte. Preventivno. Tako je, danas ne u vodu. U prahu, u stiku, kao dezodorans i slično, jednostavno ima u svakoj apoteci da se nabavi. Na deci ne treba koristiti sredstva za odrasle. Dezu ćemo sa jabukovim srđetom. Šta je dete briga? I najzdravije. Tako je. To je najzdravije i najprirodnije. Ne sadrži nikakvu dodatnu hemiju, a opet je nastalo prirodnim vrenjem. E, tačno. I ne može dete da kaže, pa neću da tamo neće nekada vršiti da pogleda. Takođe, prostor u kojem se nalazimo može se dodatno zaštititi. Imaju one fine trakice koje isparavaju kada se zapale. Imaju svetlosni efekti, to jest one... Lampe koje privlače komarce i uništavaju ih strujom. Naravno, to nije humano i to nije u skladu sa preporukom, ali jednostavno pomaže. Što?
Šta briga komarca, da li si ga ovako zgnječio ili ga neko spržio? Ovo možemo da kažemo da je bilo slučajno. Isto šta građani treba da, ukoliko žive u područjima gde ima dosta, gde je povećana brojnost komaraca, poput leve obale Dunava, gde ima dosta tih kanalskih mreža i u priobalju, da stave mrežice za komarce na prozore. To je investicija od par stotina dinara, nisu one uopšte skupe, da se okače izuzetno na prozore. Izuzetno su trajne i izuzetno efikasne, tako da to je ono što treba da se radi. E, ja sad moram da kažem da sam konkurisao u Europskoj uniji za sredstva, za totalno najčistije, najbolje ekološko sredstvo za suzbijanje komaraca na planeti Zemlji. Ja samo molim da mi sad ovde Nuši pomogne, da demonstriram kako možete, ja naravno neću ovo sebično čuvati samo za sebe. Nađete dve, dakle, drvene pločice. Drvene? Drvene, ekološki, važno, strašno, ne može plastika, ne. I na jednu drvenu pločicu, ovo će glumiti pločicu, nacrtate ovako ovo. A ovo, vidite. Drugu pločicu. Doktor me lepo pratio. Bravo, doktore. Ja nešto da naučim. Sad ćete da naučite. Dakle, uhvatite komarca, stavite ga tu i kažete mu, ti da budeš sad umiran. Komarci sve to razumiju. I onda ovako, ali nemojte ovo izraz lica koje ja imam. Ne, mirno. Opušta. Ups. Ovako, ekologija zadovoljena, neprijatelj uništen, samo ostaje da posle, ili ovako, ako se baš zalepio. Šta sad? Drvo je u pitanju ekološki. Hemiju nismo koristili, ugljen dioksid jesmo koristili, ali nekontrolisano. Da bi privukli neželjeni organizam. Svi ljutite što je zemljava šalina? Ne, nikako. Zanimljivo je. Znate šta, recite mi, vaša, ne magistarska, pardon, doktorska tema je šta? Konkretno vezano za virus zapadnog Nila na teritoriji Beograda. Molim vas za kraj da nam to pojasnite, Zika virus, sad da vas opet šalim na stranu. Zika virus je virus koji je otkriven još 50. godina prošlog veka, ali ekspanziju je dobio tek ove godine, kada se javio konkretno u Brazilu veliki broj slučajeva tih mikrocefalija kod dece. Ceo svet je uzbunjen, Svetska zdravstvena organizacija je reagovala na najbolji mogući način. Zavod za biocide i medicinsku ekologiju je nabavio određeni broj kitova za testiranje komaraca na prisustvo tog virusa. Još uvek ga nismo našli u Srbiji. I ono što je još dobra stvar kod nas, to je da mi nemamo ni tog komarca koji prenosi Zika virus. Imamo razne komarce kod nas na teritoriji Beograda i Srbije, ali tog specifičnog komarca, takozvan latinski naziv je Aedes aegypti, njega nema kod nas, tako da smo za sada bezbedni. To je jako lepo. Kakve su akcije kada je Beogradu u pitanju? Pozivamo građane da se jave i dalje su sve akcije izuzetno aktivne. Sredimo zajedno, očistimo deponiju, prijavite se za razgovor sa članovima veća. Ono što je najvažnije, gradska uprava je do 31. augusta svake srede, opet imajući u vidu da su deca na raspustu, uz knjižicu za osnovce i srednjoškolce, mogu da iznajme bicikl na Adi Ciganliji, znači sredom, mogu da iznajme bicikl na Adi Ciganliji i imaju niz pogodnosti na bazenima, to je besplatno ulaz na bazene, tako da iskoristite to. Znamo da nemaju svi dovoljno sredstava da kupe kartu za bazen i baš zbog toga, znači sredom, đačka knjižica, dođite na gradske bazene, uživajte svi. Niz programa je spremljen, tu smo za. Doktore Pešiću, hvala puno. Hvala vama. Hvala vam najlepše. Gospodine Glavaš, hvala puno. Hvala vama, malo smo se žalili, nemojte da nam uzmete, to je mene za zlo, ali eto, malo tako lepo, raspoloženje na visini kada se borimo protiv komarica. Ali sada idu vesti, pa posle toga nam dolazi Filip, dolazi nam Marko Stojanović, otac i sin, vidjet ćete o čemu se radimo.